Nišava od sinoć, gospodine Savov, je u blagom porastu. Kad kažem u blagom porastu, pre svega mislim da se izdali svog osnovnog korita, ali je daleko od visine bedema. Verovatno su i Jerma i Ginska nadošle. Evo, kako vi ocenjate situaciju s obzirom na ste obišli teren? Sinoć, oko 90 sati, sam obišao teren i video, naravno, ono što ste i vi konstatovali, da je nivo reke Nišave veoma visok i da se izlilo u svoje korito na kej. Dakle, stanje je bezbedno, stanovništvo nije ugroženo, ali to daje određene naznake da može da bude problem sa ostalim pritokama koje se ulivaju u Nišavu. Ja sam obišao da vidim da li su Ginska i Jerma visoke, jer one uzrokuju nivo vode u Nišavi. Vidio sam da je Jerma bila veoma visoka, ali u onom periodu kada sam ja došao, ona se već bila povukla. Tako da sam očekivao da i Nišava stagnira, što se i dogodilo. Tako da, evo, sad očekujemo u narednom periodu da dođe do povlačenja ove reke. Takođe, iz Zavojskog jezera se ispušta voda, ali u zadnjih 24 sata najmanje se ne ispušta voda upravo zbog ove situacije, mada očekujemo da za neki dan i oni krenu da rade svoj posao.